Šta je ovo? Ja nemam više, nemam više razloga na boli. O, s koje strane? Tu, a? Noći se pazi ovdje. Jel dozvoljeno snimanje u auto? Valjda me pratiš, evo te. A ko komentira prvi? Ti si stvoren za TikTok. Mari nam šalje ove neke vice, šta ono bilo. Da. Moram da vidjeti da sam poznat, jebe mu mater, ej. Znači, pa sam ispričao bez veze. Stvarno bez veze. Stari, ja sam umirao. Kolegama. Ali to trebaš skužit. dosta njih, znači samo mali broj ljudi pametnih da kažem kuži. I ja i dalje pričam dok je shvati. Pa kaže, idu, kaže, ne znam, dvije, kaže, tišine, kaže. Kad? Kaže ova prvoj. A na to će ova drugo skoči, kaže ovo koji kaže. Pa ti sad skuži, brate. Nikom neću da se jave, a sviđa mi se to. To mu gađa po zadnje vrijeme. Jel? Mi hvala Bogu točno se sad dobro. Da. Ćao, zdravo, želim poznati kao ovaj momak ovdje. Javite se za ovo. Ej, alo! Hoći. Da. Ja razmišljam da se unsubscribe-am. Molim? Što si rekao? Nema više tutoriala. Bravo, momci, odličan posao, svaka čast. Kaj je matko? Svaka čast, momci, to je to. Bravo. Dim me ubio, jebote, pans. Ma nemoj mi reći da ti dim ide u oči. Nas cijelo vrijeme dim je. Šutite svi i uživajte tamo, ne ljubite mi se motav bez veze. Saš biti više od 4 sekunde. To je za vlog, jel da? Nema više. Nije u redu da stoji sama ta uvjeta devojka. Ne može. Nema snimanja. Bez nećemo ništa reći zapravo. Možeš ti snimat, mi ćemo šutit. Šta si rekla? Da možeš ti snimat, mi ćemo šutit. Hop, idemo! Ile Kesić, prevodnik! Hop! Za kontent je sad će, dobit ćeš trajk za to. Ajmo maf. Ajde Kezi, čekaj, ajde. Tu, aha! Ne,
Ja sam bio blizu. Ajmo, Marine. Pa je. Hajde, hajde. Ovo je bilo nije. Nije. Jel ja sad gađam? Ko gađam? Sven, Sven. Hajde. Ajmo Sven. Ajde, pite. Ajde. Morate piti u čašu. Nisam otvorio. Kako igra? Ne može. Jordan. Sada je kako je dosadno. I bolje. Ja sam sad, ja sam sad. Opa! Ajde pi buraz. Pačo, je to keks? Je keks dvije već? Ne, ja sam prvo. Dobro, okej. Toma! Kako ih trgamo, pa mi nije stvoraš ni jednu popinu. Ajde, imate još malo. Sveri, što je unutra? Boron, boronica. Uj. Ja sam Pa, idemo Sven! Tebra iza tebe. Sven je vježbo doma, to nije. Kak si ti opet debilo, pa Pačo je bio. Pačo je bio! Ne, nisam ja bio. Ajde, pite! Sad ti rekao vas! Ko pije? Šta ja? Nisam ja ništa. Pačo pije! Ja pijem! Da, Pačo pije! To Pačo. Sam baci za strane! Najjače. Jesu! Šta je s muzikom? Ko pije, ko pije? Šta ako pobjedimo ljudi, šta onda? Jebe, ajde! Crvi! Pačo pije! Ja sam pio! Alo, ti piješ! Ajde! Ajde! Ajmo! Ide! Bravo, Mafine! Eee! Opa! Ajmo! Let's go, copyright.
Šta je ovo? Daj vode! Ajde samo baci da se... Mora da prestane da gori. Čekaj. Što je to zbog? Ne, moju nogu. Se oprosti. Valjda smo ugasili. Kako je opet počelo gori? Možeš mi ostaviti da je normalno. Yes! Jeste za jedan rano jutarnji vlog. Šta si rekla? Šta? Kaj? Kaj si rekla? Ja vas molim da legnete svi spavati. Zašto? Ubi me. Nasilje na YouTube-u se ne dopušta. Ajde gdje da potražiš takje. Štaki? Di si? Tražimo štakora. I on će znači tek kad mi odemo spavati. Možda se voli snimati za vlog na neki dađi. Možda neki moj fan. Uzet će nam paču. Pačo i staki! Ide tamo do sada Božje. Molim. Ti tako na moj račun pričaš. Yes. Tako ti nisi na. Uspio sam skinut leće, hvala Bogu. A kaj ti teško? Znaš kad si pijan i kad si guraš... Prst u oko! E, dvije ti se jedno, kure ti si. Vjerujem, stari. Nećeš ga moći monetizirat ništa. Ništa, buraz. To je to, za ovu godinu. Vidimo se... U sljedećoj. 2023. 2022. stari. Like, subscribe, share i tako dalje. Pače kile! Lako naš ljudi, čujemo se jutro.
Jebote, tu je i ostavio govno, wow.